da su realni uslovi. Znači, ako ja sad dođem i kažem jednom čovjeku u lice i kažem ti si uradio to, to i to, a lažem i kažem jesam, boli me ovo, možeš da me povuče. To su, znači, vještačke frke, čovjek pravi problem tamo gdje ga nema. I smatram ga da radi na šamar, da je bezobrazan, na polju, da to ne uradi ne meni, da uradi bilo kome, dobio bi šamar za takve stvari. To nisu stvari s kojima se zajebao čovjek. Ja isto, kad bi te stvari radio, ja bi tražio šamar. Što kaže, preko one stvari, koje stvari, one stvari, znači to nije, da to ne treba se raditi. Znači, ne možeš tako da se ponašaš. Lične frustracije, bezobrazluk, drskost. Znači, ja 2-3 puta sam uzio priču, jedno večer došao, popio, ušao u priču, nisam mu se obratio, počeo, ti si, imaš 40 godina, ono, kralju. Ja sve što sam imao napolje, ja sam završio. Ja mogu biti u radiju čitav život. Nema potrebe. A došao sam ovdje, napravio sam svije čarobani lijep napolju, došao mi šta je kako je. Ja nisam došao ovdje ko momak, nego sam ušao ko stran čovjek. Došao mi šta je ovo. Ana Blentava, aj sa mnom, ja došao. Bukvalno tako. Znaš sam kako je priča bilo. I došao sam iz razloga baš ljudima da kažem ovo što mislim. Niti sam pjevač, niti se promoviše. Gospodin Žiža kaže šofer, da ja sam šofer, zivo hitnu, vozim pjevače. I to mi je posao. I da ljudima kažem, znači on, ja kad sam ušao odmah ovdje, rekao sam dečko, on je ja sam Zlatibor, a predstavlja Zlatibor. Ja sam rekao, ako on predstavlja Zlatibor, imat će problem sa građevinskom mafijom, jer će na Zlatiboru kvadrat da košta 800 dinara, ako ga on bude predstavljao. Veća cijena ne može da bude. Znači, džaba ona prirodna ljepota koga on bude predstavljao. Najgore imam da kažem o njemu, kako se ponašao prema meni i sve su te, znači, za svaku stvar imam argument i da kažem zašto. Ali ga ne mrzim, kapiram ga da je takav i to je to. On jeleni uzme priča, on je sve najgore i uzme daju 3000, kaže dao si mi 3000, da mi ne skače na glavu, kaže Vike dole do ludila. A onda kaže njoj, Jeco, ti doprinosiš realitiju. Niđi bez. Nemoj si, nemoj. Ako si, jesi me pitao prije neki dan sam isponacivan? Jesam. Ne mogu reći nisam. Ja kažem, pa znaš, ja sam htio Teodoru da opomirem. Ne druže, bio sam nasilno. Ako sam bio bezobrazan, bio sam bezobrazan. Nemoj se folirati. E, s takvim stvarima ljulju se u kanale. Hvala, Nina. Ovoga sve što je izgovorio Miljan, mislim da narod napolju sve to vidi. Iskreno, meni je ogroman kompliment kad neko ko od prvog dana ovdje krade, sakriva zajedničke hrane, krade od ove gospođe Kate ovamo. Nasilje nad ženama konstantno, urlanje, svađanje i to. Kad on meni kaže da sam loš čovjek, iskreno, to me stvarno ni 1% ne dotakne. Nisam loš čovjek. Ako sam ukrao čarape, eto, neka bude da sam lopo, više. Opustio, ja tebe nikad ne prekidam. On je mene slušao čitanje, a svoje vaspitanje pokazujem na ovaj način. Kada neko priča, ja ne upadam. To je moje vaspitanje, Miljanovo je njegovo. Što se tiče toga što on priča za mene, ja stvarno neću da se obaziram na to, niti me stvarno iskreno interesuje. Njegov je to obraz, njegova je to priča, njegova je to stvar. Ja sve što sam imao protiv njega od prvog dana ovdje, zvao sam ga 100 puta napolje, prošetao sam s njim, sve loše što mislim o njemu sam uvek u lice rekao. On je taj neko ko dođe kod Mikija, mene i Bore, priča s nama drugarski, pokupi sve informacije, mi mu se nešto otvorimo, ono da pa postoji druga ljudima i to. To je on. Što se tiče tih šamara, ja sam spreman i ovdje da primim od njega šamar i napolju, tako da neko ko je spreman da pokazuje agresiju napolju, on je spreman i u realitiju, tako da te prednje kad izađemo napolje šamar, stvarno se toga malo zaplaši. Nisam ja rekao šamar, ja rekao da napolju treba da ga zove čovjek da voli kokera na lancu što laže. Niti mislim, što se tiče spremnosti na šamare, ja sam se nešto iznervirao i rekao, uradiš ti ovo ili ono. Istog momenta je sutra dan meni Bora postavio pitanje na njegovu inicijativu, jer je Miki njima rekao, ako ja u javnom servisu, znači ako budem rekao ovdje njemu zaprijetio, on je odmah zvao javnog tužioca. I u naci nikom ponikoše i u crvu zemlju pogleda. Ako si šmeker, ti meni rekao. Stvarno, dušite, nisam navikao da agresijom i pretnjom odgovaram na agresijom i pretnjom. Jedino što je moguće to je da kad ti neko preti u realitiju se obratiš nadležnim službama za to. Tako da ja stvarno nisam došao ovdje jedan posto da uzvraćam nekome nasiljem ili psovanjem porodice ili bilo šta. To što je on psovo meni porodicu, ja njemu neću, to je opet moj obraz i moje vaspitanje. Sve što priča o meni nek nastavi da priča, samo je razlika između mene i njega, što njemu kažem u lice, a on ide okolo i mene ogovara ili izgleda nema... No, ja bi to sve rekao, ja me sve. Hvala. Hvala.